filmsko veče. A ne, prijatelji nam dolaze na pidžama žurku. Dobro, ali mislim tu će se gledati i filmovi. Imam toliko DVD-eva, toliko izbora. Možda, ali moramo da poradimo na ovom mestu. Moramo da imamo stil za pidžama žurku. Potrebne su nam grickalice i još malo mesta gde će svi da spavaju. Dobro, više mesta. Bacam se na spremanje. A ja na spremanje kolača. Mnogo više mesta za aktivnosti. Ali čekaj, koliko nam prijatelja dolazi? Meni dolaze Kirsti i Sara Sushi. A meni Rainbow Cake i Spaghetti Soup. Znači treba nam 6 mesta za spavanje. I kolačići. Imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kauč će da pomogne. Potrebno nam je još jastuka. 99, 100, 101, 102. Recimo samo da mislim da ćemo imati dovoljno kolačića neko vreme. Stigle su, stigle su. Nadam se da ste uživali u našem dizajniranju pidžama žurke. Happy places, happy places. Sada ćemo da gledamo filmove, ali zapamtite, ostanite u trendu.